Dobro jutro, počinje još jedna emisija uz jutarnju kafu sa Marijanom Marković, a ovo jutro započinjemo ukusnim i zdravim obrocima. Doduše, možda ih nećemo jesti ili probati ovde u studiju, ali ćemo o njima pričati, a možda nekog od vas i podstaknemo da kod kuće napravi zdrav obrok. Moji današnji gosti u prvom delu emisije su Ana Gifing, stručnjak za hronoishranu, doktorka, a sa moje desne strane je gospodin Velimir Dejanović, profesor, i jedan od najpoznatijih TV kuvara. Mogu tako da kažem. Ja bih rekao možda su najpoznatiji, ali vjerojatno sam od onih ljudi koji su napravili najveći broj emisija, ako gledate, emitovano, samo na RTS-u emitovano oko 6.500 emisija. Dakle, to je vjerojatno jedan onako broj Grand Slamova koji će redko koda dostigne na tolikom broju. I naravno na drugim televizijama, jel, nacionalnim svuda sam po, ne znam, nekoliko desetina ili stotina emisija napravio. Tako da je to stvarno jedan impozantan broj što se toga tiče. Dobro, za moja generacija mislim da ste jedan od najpoznatijih. Ja se ne sećam Steve Karapandže i ostali kuvara, ali vas se baš sećam. Da, jeste, da, ja se sećam Steve Karapandže i tega. To je interesantno, Steve Karapandže, kad sam već počeo, malo vas prekinuo odmah na početku. Steva, sretnemo se, ja Steve Karapandžu znam kao osobu sa televizije koju sam gledao kad sam bio mlađi, gledao čoveka na televiziji, pratio te emisije s vremena vreme, jel? I sretnemo se, mi negdje u Novom Sadu, bilo neko veliko odruženje i sad ja onako, to je bilo predno 7-8 godina, već smo u veliku, jel da, on je bio već u penziju, otišao tamo u Švajcarskoj gdje je posle otišao da radi. Ja onako skromno dođem do njega, pa Stevo, da li biste mogli se mi slikamo i tako nešto, sad ja da imam sliku za Stevom Karapandžom. A on me gleda ovako, kaže, već su šta je tebi, šta mene pitaš ovako. Kaže, pazi ovako, prvo ti i ja pratim sve tvoje emisije, znam godinama šta radiš, kaže, a pored toga moram ti kaže, mi smo i familija neka, mi smo ti iz istog kraja, iz istog mesta, iz istog, pa kuća jedna pored druge. Ja se osramotih tako, nisam znao sve to i tako sam shvatio da stvari su moji koreni negde još od Steve Karapandže, mislim ti kulinarski. Evo za početak, kako vam počinje jutro? Šta je ono što je prvo na jelovniku? Pa ono što ja već pričam godinama i na ono na čemu se zasniva čitav moj program koji je 2007. godine zaživeo u punom, da kažem, svetlu, jeste prohlađen čaj, to veće ja volim svako jutro i to je nekako dan koji tako, ja ne mogu da zamislim da drugačije počnem. I odmah moram reći, ja lično ne volim da pijem čaj, ali sam se toliko navikla i mislim da je blagotvorno za organizam. I tako da te neke biljne mešavine sa malo limuna nama čine bukvalno sam početak dana. Volim da pijem i kafu i zato i svim mojim i pacijentima i vašim gledaocima uvek kažem nemojte otvoriti oči i popiti kafu ili još gore zapaliti cigaretu, nego popite neki čaj, pojedite doručak i onda popite kafu, ko voli da pije. Kao ja. Kafa i čaj bez šećera? Pa bez šećera, ja ne. Ja volim pun ukus kafe, tako da ja uvek i pijem bez šećera i uvek sam i pila i kad sam bila od fakulteta pa nadalje. Dakle, i ne mogu da zamislim da kafa ima neke dodatke slatke i tako. Dobro, doduše, to je sve stvar navike, ali... Da, mislim da je stvar navike i mislim da treba stvarati, da kažem, dobre navike u tom smislu, izbjegavati neke zaslađivače nisu potrebne. Ana, recite mi, šta znači to hronoishrana? Hronoishrana je jedan generički naziv koji se odnosi na, da kažemo, vremenske odrednice uzimanja određenih namirnica, hrane. Neka praksa je pokazala ranije, preno 10. godina, mi smo imali ideju da do negdje pola 11. ujutru je dobro doručkovati, dakle da je to neki opseg vremena koji je korektan. Međutim, praksa nam je pokazala dugogodišnja da nismo bili u pravu, zapravo najbolji mogući vremenski period jeste taj neki doručak do pola 10. i to bukvalno do pola 10. najkasnije. Bilo bi idealno da bude i nešto ranije. I program podrazumeva pravljenje vremenskih pauza između obroka. Dakle, ako smo doručkovali u 9, pa onda smo jeli nešto u 11, to nije dobro, ili smo popili kafu u pola 12, to nije dobro. Dakle, 4 do 5 sati između obroka
nema grickalice i nema potrebe ukoliko imamo pravilne kombinacije. A šta bi onda to bilo između obroka? Ili postoji neka druga vrsta nema potrebe užine? Ništa ne. Da bude. Nema potrebe jer ako vi imate, zadovoljite te neke energetske potrebe u okviru jednog obroka, vi bukvalno nećete biti u stanju da imate bilo kakvu potrebu da nešto uzmete da pojedete između obroka. Ovo se ne odnosi na decu koje su školskog i predškolskog uzrasta. Njima treba više ali se svakako odnosi na sve odrasle. Gospodine Velimire, gledalci vas prepoznaju kao jednog od najpoznatijih kuvara sa malih ekrana. A i mnogi muškarci su gledajući vašu emisiju kod kuće spremali jela, ručkove, raznorazne. Ja sećam da sam vas često gledala u vašoj emisiji Kuvati srcem sa svojim ocem. Lepo je to. Znate, danas svi muškarci bolje kuvaju od mene. Znate, to mi je kao kad imate, da sad preterujem malo, ali recimo kad imate Đokovića koji je genij u tenisu, igrač je fenomenalan tenis, najbolji na svetu, i onda imate svakog mladog tenisera koji hoće pobediti Đokovića, to mu je životni san, jel tako da? Tako su i moji prijatelji, ne samo moji prijatelji, nego razni drugi muški deo sveta, svi pokušavaju da naprave nešto bolje od mene. Ne kažem ja da sam ja Đoković u kuvanju, jel da, daleko od toga, ali jednostavno ljudi, znači se, ali jednostavno ljudi pokušavaju da vredi. Danas kad god vidim neko da nešto spreme, uvek kažem to je bolje nego što ja radim. Jednostavno ne treba ljude da dovoditi ih u situaciju da ono što... Kad se već trude, kad već žele da urade nešto lepo, pa reka nekim bude. Da vas pitam, da li vi mislite možda da muškarci bolje kuvaju nego žene? Ako možemo to tako da napravimo podelu neku, ali... Mislim da tu nema pravila praktično, da muškarci ili žene to bolje... Nije to sport, znate, pa da tu se treba neka snaga, nešto. Žene to rade češće, pre svega rade u porodici, kuvaju. I ko vam je rekao, ne znam, svi se sećaju bakine pite, mamine, ne znam, štrudle ili maminog gulaša i tako, a retko ko se seća tatine pite. Znate, mislim, da to u paradici. Znači, očigledno da to ostaje negde u nekim ljudskim emocijama, su presvetlja to što je najznačajnije, to što žena drži nekako tu porodicu, a i boga mi i muškarci kako se stvari malo menjaju sada. Posle tata uglavnom ostaju prljavi sudovi. Da, pa znate šta, i sudovi su, morate ozbiljno kažem, sudovi su deo kuvanja, nisu sudovi samo, ne znam šta, sudovi su... Ali tatin roštilj. Tatin roštilj, tako je, svako ima sa te neke strane, mora nešto to da uradi. Muškarci, zašto su muškarci poznati, jel da kažem, zato su se prvi probijali kroz razne medije, znate, više muškaraca imate tu nego žena koje su to rade i sa druge strane... Možda se muškarci malo više hvale svojim jelima. Muškarci ne dozvoljavaju ženama, često ne dozvoljavaju, su ranije to nisu dozvoljavaju, sad već u poslije vreme ne mogu toliko da se bune, ženama da kuvaju recimo u restoranima, pa to se radi noću do 2-3 noću, pa mu žena dođe u 4 ujutro sa posla. I kaže, šta ćeš ti, gde ćeš ti da radiš do 4 da mi dolaziš ujutro i onda sve one lepe izraze koje uz to idu i tako dalje. Zato žene tu ne... A muško on ostaje na poslu, pa šta je, tu je, mora se, jel da, tako. Tako da su muškarci postali poznati, jel da, kuvaju u velikim restoranima, veći je broj muškaraca definitivno, no to ne znači da nema žena, ima fenomenalnih kuvara koje su daleko bolje od mnogih muškaraca. A da li je tačno da je doručak, kad kažu da je doručak najbitniji obrok u toku dana? Suštinski jeste i to je nešto što je velika greška kod našeg naroda, a i naravno kod svakoga ko preskoči taj doručak i poremeti taj energetski unos i kasnije u toku dana organizam se prilično muči. I to mučenje mi ne moramo da prepoznamo dugi niz godina, ali u jednom momentu će bukvalno da se okrene u da kažem, u onom smislu da nam navodi. Tako da mi moramo voditi godinama računa o tome, jer posle neke 50. godine starosti sve naše greške koje smo pravili tokom života u smislu uzimanja obroka, pića, svega onoga što može da nam navodi, će i da navodi. Tako da obično kažemo, pa kao evo, ceo život se isto, ponašam sve isto, isto jedem, imam fizičku aktivnost, a samo mi taj kilogram mi se lepe dolazi, ne mogu da skinem, to se naročito ženama dešava u menopauzi i pre i perimenopauzi zapravo. I tada je zaista potrebna mnogo velika pažnja. Ja uvek apelujem da od roditeljske kuće, dakle da se deca uče da doručkuju kod kuće ili, a ne da se daju neke pare gde će deca posle u školi da kupuju sve ono što nije pravi doručak. Dobro, uglavnom su nama pekare
s obzirom da se živi ovako brzo i pekare su nekako usputne stanice gde ćemo svraćati i kupovati. To je linija manjeg otpora, dakle, to jeste linija manjeg otpora, ali nam to danas donosi i izuzetno velike nedaće kad je zdravlje u pitanju, tako da mi imamo ogromne poraste broja devojaka koji imaju policistične jajnike, onda dijabetesa, gojaznosti i to su sada ozbiljni problemi. Mislite da je policistični jajnici su povezani sa ishranom? Među ostalog sa ishranom i danas se izuzetno za to okrivljuje pojava plastike generalno i zato što plastika ima te neke sintetske estrogene i ti estrogeni se, znate s čime se povezuju zapravo najviše? Sa promenom staklene bočice u plastičnu bočicu kada je beba bila u pitanju, tako da je ta epidemija policističnih jajnika zahvatila upravo tu neku generaciju koja je u tom prelaznom periodu i naravno sve te generacije posle negde 80. godina. Tako da je to veliki problem. Šta je ono što svaki doručak treba da sadrži od hranjivih? Svaki doručak treba da sadrži neke dobre, zdrave cerealije, žitarice. Dakle, da li će to biti u obliku nekog hleba koji, da kažemo, je sigurno zdrav, ne možemo baš biti uvek sigurni u to što kupujemo, ili ćemo ga napraviti, ili ćemo skuvati žitarice. Jaja također mogu da budu nezaobilazni deo doručka, ta jaja se mogu jesti mnogo više nego što sam ja učila u školi, a to je tada bilo kao 4 žumanca nedeljno. Već se zna 10 godina da mi ne moramo ni da imamo neka ograničenja, jer taj holesterol iz žumanca nije više babaroga i bauk, tako da možemo to slobodno da jedemo, sendviče, zatim tu mogu da budu razne pite, gibanice, puno toga ima za, mogu da budu neke šunke, ko šta voli zapravo, stvarno može da bude prilično raznovrsno. Dobro. Šta mislite, kako se hrani jedan, da kažem, prosječan čovek ili žena u Srbiji? Naša nacija uopšte u odnosu na svet, kada je u pitanju ishrana. Da, pa u odnosu na svet ne mnogo drugačije, zato što imam tu iskustva i sa nekih drugih područja, ali je ovde dominantno to preskakanje obroka, kupovina nekog na brzinu peciva u pekari, onda ispijanje tih nekih mlečnih napitaka i tako dalje, gde se čak to isto ponovi u toku dana. Dakle, čak i za večeru se ponovi nešto što suštinski nama ne odgovara. Dakle, i mi ne vodimo mnogo računa o tome i uglavnom se moji pacijenti pravdaju time što nemaju vremena da pripreme nešto za sebe, što nije istina, apsolutno, ili pak da nemaju vremena da na poslu nađu neki 15 minuta da bi mogli da pojedu neki obrok. Da li mislite da se svest ljudi u našoj zemlji menja kada je pitanje ishrane? Može i za jedno i za drugo pitanje, kako vam je? Pa menja se, prilično se menja i sad već imamo prilično veliki, čak u regionu je značajno drugačije. Dakle, kad uporedimo sa Makedonijom, sa Hrvatskom, sa Bosnom, tako da je mnogo, mnogo drugačije i veliki broj ljudi danas, i u krajem slučaju mi smo prva zemlja u regionu gdje je počela zaista i šala uveliko da i po internetu i na televiziji da se pominje čija seme spelta, dakle sve neke noviteti, onda to zovu pomodarstvo. To nije pomodarstvo, to je samo znanje. Dakle, vi znate da postoji nešto drugo osim belog hleba i ne znam. Ali morate priznati da su i cene tih proizvoda mnogo skuplje nego možda nekada što su bile. Pa, to, znate kako, kad vi uporedite da li ćete u toku dana kupiti, ne znam, 2-3 puta peciva i 3-4 puta po neku glupost koja vam stvarno ne treba i uzimati samo ono što vam objektivno treba i što je dobro za organizam, vi ćete doći na kraju dana, podvući ćete crtu i uštedit ćete novac, to je sigurno. Dakle, i tu su rađene su ozbiljne studije na tu temu i te studije su pokazale da je ušteda čak i do 30% u zavisnosti od toga ko šta i kako nabavlja. I bukvalno imam i dosta su tih radova napisali neki moji pacijenti koji su podlačili šta su kupili u toku 7 dana i šta su kupovali u ranijem nekom periodu dok se nisu posvetili malo više svom zdravlju. I zaista od 17 do 32% su došli do zaključka da su uštedili novca.
To uopšte nije mala. Dobro, to je dobro poređenje. Nekada se za... Recite, završite. Mi s druge strane imamo i sreću, jedno što, naravno, nemamo toliko razvijenu tu industriju hrane, koju imaju, recimo, u Sjedinjenim Američkim Državama. Tamo ljudi jedu to što oni jedu, to kod nas ni kuče ne bijelo. Znate, ujutro, kada pogledate njihov doručak, na što liči, čak i u hotelima ili bilo gde, ne govorim sad o Hiltonima, o nekim sa 5-7 zvezdica i tako dalje, ne govorim o normalnim dnevnim gde ti njihovi poslovni ljudi stalno idu. To su neverovatne hrane sa ogromnom količinom šećera iza koje stoji industrija, industrija, industrija. Jasne. I to je čisti kapital, tu se prave se pare na hrani, velike, prilično. Da. To, pored proizvodnje lekova, ali farmacije, to je hrana jedna od najvećih prihoda, ali praktično, kad su ljudi pitaju, svaki dan morate da jedete auto, ne morate da kupite, ovo ne morate, u bioskop ne morate da idete, možete, lepo bi bilo, ali da jedete morate. I onda ćete da kupite nešto. Da. Ćete kupiti to što je na ponudi i stvarno da postoje ponuda, pre svega u tim razvijenim zemljama, katastrofa. I mislim da, i onda, znate šta je još dobro? Onda od toga kad vi razbolite ljude, kad ih ugojite, kad ih dovedete, kad su oni bolesnici od čitavog niza obolenja, oni moraju trošiti lekove. A ista banka finansira i ove koji proizvode hranu i ove koji proizvode... To je dobar posao. Znači, što više bolesnih ljudi, to ćemo više para da zaradimo. Znači, mi smo imali sreće, sa druge strane, što nismo imali takvu razvijenu industriju. Ima ih, naravno, koje kreću tim putem, jel da? Ali nadam se da smo dovoljno svesni u ovom trenutku da možemo polako da se borimo tome, da širimo da to nekako znanje među ljudima. Postaju ljudi svesni, jel da, šta to znači, ako ne baš za njih, ali bar za njihovu decu, za njihove unuke i tako dalje, šta treba sve raditi i kako njima omogućiti jedan zdrav, kvalitetan život. Da, dobro se napravi to poređenje sa Amerikancima. Uglavnom, mladi se gledaju na filmovima, serijama, raznoraznim, onako oni uglavnom spremaju one musli ili tako neke one crunch čokoladice sa mlekom. To je sve industrijska hrana koja... Ali privlači, ja mogu priznati da privlači. Ja često poželim tako isto da kupim neke Nestle, na primjer, proizvodi. U svakom filmu pogledate kakav je doručak američki, to će da bude najjednostavnije iz kutije, iz kese i tako dalje. A to iz kutije, iz kese je... Je vrlo nezdravo. Moram samo napomenu jednu da kažem, baš nedavno je bila neka tema gdje sam učestvovala u jednoj, neka tribina je bila, tako da je bilo razgovor u vezi sa upravo tim nekim hranama iz kese. Kad kažemo hrane iz kese, tu podrazumijem zaista sve one grickalice koje nam apsolutno ne trebaju. One jesu privlačne, one imaju određene aditive koji nam daju taj neki miris, ukus i naravno teraju nas da pojedemo još. Dakle, ako smo jednu tu kesicu poručkali, mi ćemo najverovatnije nastaviti sa drugom nekom. Međutim, da ne bude tu zabune, dakle, vi imate danas fantastično razvijenu industriju u našoj zemlji, recimo, zaista ja nisam, sad već će se smejati na to, ja kad kažem nisam neka vredna domaćica pa da sada satima kuvam neke namirnice, ali nisam baš ni lenja. Obično se ja šalim na temu, za lenje domaćice imate lepo, divno, smrznuto voće i povrće. I onda sad kažu, pa to nije zdravo i tako dalje. Kada imate na pijaci fenomenalne, što je istina, kad prođete pijacom, divno sve miriši, mnogo je lepo, šareno je, zeleno i tako dalje. Međutim, posle posete jednog mog pacijenta koji je donao jednu veliku gajbu nekih jabuka koje su onako izgledale vrlo čudno, kako mi ste čudno? Čudnog oblika, male neke, iskrivljene i tako dalje. Rekao i kaže, doktorka, ovo je samo za vas, ovo je što moja familija koristi, a ja za pijacu imam drugi. I sad ako pogledate šta je to što neka dobra industrija u kojoj možete i treba da imate poverenje nudi, oni će vam ponuditi proizvod koji je zaista najkvalitetniji, dakle koji je ubran u trenutku kad je najzdraviji, koji je bukvalno pregledan, dakle svi su isti, sve kad pogledate i brokoli, i grašak, i boraniju i tako dalje i tako dalje. I pada u vodu ono što je bilo ranije, kad sam ja sa mojom bakom sedela, pa nas dve smo, bila sam mala, pa sam čistila i grašak i boraniju, to je bilo jako zabavno. I ja sam to radila isto. To su mnogo lepi trenuci i nažalost toga više nema, jer ta masovno proizvedena hrana po raznim domaćinstvima ili nekim farmama i tako dalje, koji prođe ne znam koliko vremena dok dođe na tezgu, stoji na tezgi ne znam koliko vremena, prskana je ne znam koliko puta, tako da tu nam treba malo jedna pomoć i deklaracija na kojoj će pisati nije prskano ili proizvod je kvalitetan i ovo i ono. Tu negde sada jesmo u problemu malo. Dakle,
Ja poverenje zaista imam u te neke dobre proizvode i povrće i voće koje su onako odmah sveže, smrznute, spakovane i onda vi to, sad dolazim do lenje domaćice, onda vi to otvorite i za jedno 15 minuta ili 10 ili 20 vi imate fenomenalne obroke. Tako da tu imamo eto malo pomaka jednog. Dobro, ja sam prilično skeptična nekad za te smrznute proizvode. Uglavnom se više težim da kupujem nešto sveže na pijaci od voća i povrća. Mislim da, ali, da, mislim da ćemo uskoro... Mislim da će poslušati sad vaš savjet za to. Mislim da ne možete biti sigurni, i ja sam volim ja te mirise i kažem sve je to izuzetno lepo, ali kažem, imam dosta tih pacijenta, pogotovo ovaj moj pacijent sa tom gajbom kad je došao, pa sam ja pitala koliko vi puta prskate te vaše jabuke za pijacu. Pa kaže, po jedno 23, 24, 26 puta se desi da prskam, kaže, ali znate šta, mi da bismo to sačuvali, mi to stavimo na tezgu, pa i tada ih malo isprskamo. Tako da, mislim, ja sam tada prestala to da kupujem i mi tu nemamo ograničenja, mi nemamo kontrolu, eto, tako da, onda makar da uradimo najviše što možemo za sebe, eto, za porodicu. Tačno. Nekad se podrazumevalo da zdrava hrana uglavnom dolazi od ono iz sela, ono što naše bake, deke proizvedu. Sad toga, sela su zamrla do duše. A sad se bakama i dekama nosi na selo hrana. Znate, više nego što to, ako ih još i ima baka i deka na selu, znate, oni koji su još živi, koji imaju to. Pre svaka kuća u Beogradu malo imala baku i deku na selu. Pa se donosilo, išlo se, ne znam, vikendom tamo, pa se išlo u sela okolo i onda se svi vrate i donesu hranu i imaju za nedelju dana. A onda su došle godine kad se počelo nositi bakama i dekama, jer više baka i deke nisu mogli, jel da, ni da kopaju, ni da rade, ništa, došli su neke godine, sad više baka i deka na selu, malo ne. To je tačno. Nema skoro nikoga i to je... Redko ko da reši da pa u krajnjem slučaju mi imamo jednu našu poznanicu koja je iz Beograda otišla na jednu planinu da živi, mlada jedna žena. Na Povlen, da, što je gore na vrh planine. I ona potpuno je promenila svoju profesiju, tako se sada bavi tom nekom fitoterapijom i to je jedna od retkih koje mi znamo da je to tako rešila da napravi taj presek veliki. Ima sve tako, to je jedan dobar put možda, da ljudi koji krenu tako i to je jedna vrlo interesantna, neku svoju proizvodnju ima što je vrlo interesantno. Ona je žena koja je živjela jednim ovako burnim životom gradskim ovdje, da je imala svoje preduzeće, osnovala, sve to krenulo, to fino funkcionisalo i onda je jedan put rekla, aha, dosta ovoga. Ovo nije ovo za mene i otišla je gore na vrh planine, 6 km do prvog sela, živi, tamo su napravili kuću. Kako živi, je li zadovoljna? Zadovoljna, evo. Ona je prezadovoljna, vidim da je puna, da je potpuno sretna. Ona je prezadovoljna, sad je i bebu dobila, ona je izuzetno, zaista veliko iznenađenje za nas i mislim da uživa u tom. Makar je uradila nešto jako dobro za svoje dete. Da, to je najbitnije u stvari. Da, za sebe i za svoje dete. Da, ona može kaže kako doručkuje, znači. Pa kaže, izađem pored kuće, naberem pečuraka, to stalno tu da raste, kaže, to ima, tu niko ne dolazi, ima kilometrima, tu nikad nije došla ljudska noga kročila. A mi izgleda smo se mi malo otuđili od prirode. Lepo bi bilo da se vratimo, ali dobro. Ko su vaši najčešći pacijenti? Je li ima možda mladih među njima? Ima, kako da ne, imam i dece i mladih ljudi. Neka zamislim, ovo pre nekih 15 godina je bila, da se napravi jedan veliki preventivni centar gdje će se raditi dobra dijagnostika, gdje ćemo te pacijente ispratiti, dati im savete za zdrav život. Međutim, od samog starta nama su pacijenti bili već oni ljudi koji su došli sa određenom problematikom, tako da su ili imali dijabetes ili kancer ili multiplu sklerozu ili u krajnjem slučaju su bili samogojazni. Kad kažem samogojazni, i to je jedna vrsta bolesti, ali koje se najjednostavnije može rešiti, jer uvek taj metabolički problem koji postoji se mora. Moramo tražiti uzrok problema i rešavati uzrok, a ne posledicu. Dakle, mi ne radimo nikakve dijete, mi ne radimo neke kalorijske restrikcije, brojanje i tako dalje, 3 parčeta ovoga, 2 onoga, nego se radi jedna specifična metoda. Kako izgleda taj proces? Rememorisanje. Navedemo ljudski organizam da se vrati fiziološkim korenima, dakle da ne diriguje naš mozak koji je svestan našem telu, nego da taj jedan nesvesni koji je rudimentiran već deo u mozgu šalje signale šta da radimo kog trenutka. I verujte mi, u roku od 7 dana ili 3-4 nedelje
organizam se potpuno vrati u tu fiziološku funkcionalnost i recimo ljudi koji su žudeli za slatkišima ili za slanom nekom hranom, za nekim kremovima i tako dalje, potpuno prestanu da imaju te takozvane cravinge, dakle žudnje za time. Dijagnostika nam daje uvid u to šta je to neophodno od minerala, eventualno vitamina, nekih suplemenata, probiotika i tako dalje dodati. I kad uravnotežimo metabolizam, automatski dobijemo rešenje. Dakle, pacijente imamo koji su se skinuli s insulina, imamo pacijente koji su smršali i preko 100 kg. Dakle, ne da su došli sa 100, imamo pacijente koji su dolazili sa 279 kg, nama najgojazniji pacijent bio koji je skinuo preko 115. Tako da je, dobri su rezultati, izuzetno sam zadovoljna i... Mislim da su rezultati fenomenalni. Veliki broj ljudi je prezadovoljan, zaista, i dosta nam ljudi čak i iz regiona dolazi, i ako postoje neki franšizni centri i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Republici Srpskoj, pa i u Federaciji i tako dalje. Ali nam dolaze iz regiona, a dolaze uglavnom oni koji imaju ozbiljniju problematiku. Radimo sa mnogim klinikama za vantelesnu oplodnju, tako da nam dolazi izuzetno veliki broj parova koji ne mogu da imaju potomstvo ili se spremaju za vantelesnu oplodnju. I tu su rezultati izvrsni, jer vi kad dovedete organizam u ravnotežu, onda je sam proces kasnije prilično jednostavan, jer je osnova je vraćanje u ravnotežu organizma. Dakle, nikada ne idemo direktno na posledicu, pa sada neko ima, ne znam, 100 kg, a mi ćemo mu prepisati dijetu da bi on smršao 25 ili tako nešto, nego mu natramo njegov organizam da skine, da izbaci to što mu je višak. A šta je ono što mladi, kada dođu kod vas, najčešće pitaju, traže, da kažem? Pa vidite ovako, pošto se ja bavim i tom nekom hormonskom nadoknadom i dijagnostikom, nažalost, vraća se na policistične jajnike, tu nam dolaze devojke mlade i mlade žene koje imaju već razvijenu tu neku patologiju, koje imaju ili su gojazne ili nisu, ali imaju uglavnom sve insulinsku rezistenciju koja je epidemijskog karaktera danas, to čak i deca imaju, mnogo je strašno i to je apsolutno ishrana, stvarno maksimalno kriva za sve. Što se toga tiče... Ili imate neki savjet za devojke koje imaju... Koji imaju policistične jajnike, i ako su gojazne, da nikako ne idu na proteinske ili ketogene dijete. Manje više svaka druga mi devojka dođe posle takve neke dijete, gde je upropastila organizam, jer te neke ketogene dijete izuzetno škode insulinskoj rezistenciji. Dakle, potpuno je drugi princip ishrane kod insulinske rezistencije. Vrlo često ima i Hashimoto, dakle to je i danas potpuno epidemijska pojava, čak i kod muškaraca veliki problem. Dolaze mi veći sa dijabetesom u tip 2, u mlađem uzrastu, dijabetes tip 1, i sad u poslednje vreme dolaze mi muškarci koji nisu toliko gojazni, i dečaci i mladići, koji imaju ginekomastije, dakle kojima se razvijaju malo više grudi, dojke, tako da njima to naravno smeta estetski, a nama to smeta više zbog te hormonske neravnoteže koje postoji pod, i tu moramo raditi određene, da kažem, procedure i dijagnostičke i terapijske. Tako da raznolika je patologija i kod mladih ljudi i kod dece, baš je raznolika. Eco, šta radimo u onim situacijama kada su nam oči gladne, pa ne možemo da se obuzdamo, pa nam je sve to što nam je tu, mi bismo... Da, pa u principu, naravno, to je teško da to uradite, pogotovo kod nas u narodu, kad mi znamo da na svaki naš verski praznik mi moramo da imamo pun stone, čega, i više smo da poštujemo Boga ako nam je trpeza punija koje čega i tako dalje, od slanog, slatkog i tako dalje. Međutim, to naravno nije tačno, nije tako, ali šta mi treba da uradimo? Treba pre svega da uvedemo nekakvu sobstvenu ravnotežu ishrane. Jesi ti normalno, jesi ti svaki dan. Jedna stvar je vrlo važna, da nije bitna tu količina hrane koju mi nekada pojedemo, i nekome se, ne možete reći, je sad vi treba da jedete 125 grama mesa dnevno. To ne znači ništa, pojedite vi pola kila ako treba, ako volite, ali pazite u kojoj kombinaciji, s čim i kada.
Dakle, morate jednostavno da gledate od tome da se trudite, da svaki dan jednostavno uvedete sebi nekakav ritam, da se disciplinovano ponašate i da jedete onoliko koliko vam organizam traži, ali onoga što je za vaš organizam trava. I napravite jedan takav raspored i možete slobodno i neka čaša vina postati uz neki obrok ili ručak ili večeru. Nemojte samo kombinovati, radite neke stvari, da, nemojte raditi neke stvari. Poželjno, naravno, to je posebna sad priča, to je već ovako druga priča o vinima i svema onome što vino nam kvalitetno donosi. Naravno, ne govorimo o velikim količinama alkohola, opijanjima i tako dalje, već u tim nekakvim normalnim. Vidite, Francuzi nemaju neke bolesti uopšte koje kod nas postoje, a oni ljudi piju, ne znam, po glavi stanovnika pola litra ili 7 deci dnevno. To je apsolutno ozbiljna količina, to su uračunate i bebe i starci i svi ostali. Znate, koliko ovaj prosečan onda Francuz popije stvarno vina svakog dana, koliko one sanduk jedan ili tako dalje. Pa su živi, nemaju ni ciroze toliko koliko mi imamo. Ciroza i to je isto jedna stvar. Očigledno vidim da nauka danas, ja nisam stručnjak iz te oblasti, ali koliko ovo što čujem, čitam, vidim da su sve te ciroze i jetre više posljedica su šećera. I svega, znači, vi ćete pre od nekog gaziranog pića dobiti cirozu i jetre, imate cirozu i jetre kod dece, koja nisu okusila alkohol. Kako? Zato što se sada, naravno, sve te razne, sva ta razna pića, tako se stavlja. I to je tako, dakle, niste davali deci rakiju za godinu dana ili niste im davali vino da piju u prvom razredu osnovne škole, normalno. I ti deci to ne treba, mislim, kako je da. Da, eto, dakle. Najvažnija je stvar, znači, nekakva disciplina i znači da se naučite, da jedete, ali da i uživate u tome. Kad napravite taj nekakav sebi obrok, uvijek je taj obrok, znate, hrana nije samo količina hrana koju ćete vi staviti u sebe. Naravno, vi morate da stavite određenu količinu da biste, jednostavno, vaš organizam mogao da živi, da radi. Ali morate da pazite da svakako da to što vi radite, da vam donose nekakvo zadovoljstvo. Prvo da to lepo izgleda, pa vi to volite lako da pogledate, pa da ste u dobrom društvu, jel da, ako možete, baš ako nekad ne možete, nekad jurite, jedete na poslu i tako dalje, ali da imate te nekakve trenutke kad se zajedno doručkuje ili se zajedno večera, ili se bar nedeljom ili vikendom zajedno ruča i tako dalje. Dakle, hrana ima puno svojih značenja, ne samo to da preživimo i da možemo dalje da dišemo, jednostavno da naš organizam funkcioniše, već moramo da poštujemo i te ostale stvari koje nam hrana i konzumacija hrane donosi. Često mogu da čujem kad kažu, jo, kako lepo izgleda, onako zgodna, fina, ali lepo izgleda uglavnom zato što jede često, ali manje obrok. Je li ima nešto, je li tačno to kad kažu? To apsolutno ne pije više vodu nikakvu. Zato što mi sad sa ovom, kažem, epidemijom insulinske rezistencije smo i ušli u te neke biohemijske naučne krugove sa većim saznanjima. Vi ukoliko često jedete, a pomalo, to naš organizam prepoznaje, možete vi pojesti i puno. Dakle, često i puno, isto je kao često i malo. Zato što bilo koja količina hrane koju mi unesemo, ona podiže nivo insulina u našem telu. Prema tome, poenta je smiriti aktivnost insulinsku, jer dok je insulin visok, mi ne možemo da suštinski trošimo tu energiju kako treba. Dakle, mi samo tovarimo neke masti. I unutar jetre, i na stomaku, i na pojasu, i tako dalje. Tako da je čak preporuka, naročito opet se vraćam na insulinsku rezistenciju, čak je preporuka prorediti obroke. Između ostalog, Amerikanci trenutno imaju i dobre rezultate, i ja imam u praksi dobre rezultate, kod onih koji nisu gojazni, to odmah da napomenem, nikako kod gojaznih, da naprave jednom u 15 dana, 20 dana, da napravite takozvani intermittent fasting. Dakle, da bukvalno preskoče jedan obrok, da imaju dva obroka u toku dana i da naprave jednu veću pauzu, jer će time ne samo delovati dobro, povoljno na insulin, nego na našu crevnu floru, koju mi uvijek zaboravimo. Mi sad kad pijemo, evo ovog momenta, pijem kafu, dakle, ja delujem loše zaista na moju crevnu floru. I sad ako mi je ova kafa prvi neki obrok, oni će da se šlogiraju potpuno i neće funkcionisati kako treba. Dakle, dajte im i nešto zdravo. Dakle, to što je zdravo, to su vlakna, to su dobre cerealije, to su, opet se vraćam, to su vlakna pre svega. Dakle, brza hrana, pekara, te neke, bukvalno sve ono što ti lanci
prodaju te brze hrane koje su toliko popularne i toliko dobro miriše i toliko, tu vlakana nema uopšte i tu ima samo transmasti, ima šećera i mi samo hranimo lošu crevnu floru. Loša crevna flora nam onda radi o glavi i tu je začaran krug napravljen. Teško izvući se iz toga, ali može. Pomenuli smo malo pre Novaka Đokovića i on je u jednom trenutku regulisao svoju ishranu, ali javnost ovde nije bila zadovoljna time, mislim nije bila jer su mislili da njegova ishrana utiče na njegove sportske rezultate. Da, bilo je tu dosta natpisa i tu je nešto što ja zaista nisam upoznata, nisam pratila ishranu da vam kažem, niti te neke promene, niti smatram da svako ima pravo da radi onako kako smatra da treba. I verujem apsolutno da on ima i tim stručnjaka oko sebe, tako da potpuno im treba ukazati poverenje. Bili su tu razni natpisi, bili su čak i neka novinarka mene pitala šta ja mislim o ortoreksiji, pa je bilo naslova kao doktorka rekla Novak je imao ortoreksiju, mislim, apsolutno nemam pojma odakle je ta neka ideja, ali objektivno vidi se po njegovim rezultatima šta god da radi, ja mislim da on ima tu neku povredu i da to njega mučilo više nego bilo kakva ishrana, ali kažem nisam upoznata i ne mogu to da komentarišem. Mogu ovo drugo da komentarišem što sam već i držala predavanje vezano za ortoreksiju. To je nešto što stvarno postoji, to je jedna bolest koja se javlja, ja imam nekoliko pacijenata. To je jedan veliki problem gde uz strahovitu muku i napore ljudi insistiraju da se zdravo hrane. Dakle, pa onda kombinuju, gledaju, pa ne daj Bože da sada slučajno upadne neko zrno koje nije tu gde treba, pa onda, ne znam, ta poplava sokova, hrana mora da se žvaće, ne da se pije, jadno to... Je li tačno ono kad kažu koliko zuba, toliko i... Toliko i žvačka. Pa čemu služi žvakanje? Dakle, mastikacija je proces koji služi aktivaciji enzima i u ustima i u hrani. Dakle, ako to preskočimo, mi ćemo preskočiti ono ogroman deo varenja. E sada to, očigledno, postoji sad celo opet... poplava jedna i struja jedna koja ide u tom smeru, ali nadam se će i to kao moda da prođe. U Americi su prilično velike sada i tekstovi i studije rađene i objave i tako dalje. I upravo kažu nemojte piti hranu nego žvačite. Mislim, to je, zubi stvarno postoje sa razlogom. Naravno. Koliko ste do sada imali pacijenata i da li vam dolaze zdravi ljudi? Dolaze nam sad isto sve više zdravih ljudi, koliko sam bila zbog toga nezadovoljna u početku, sada je to ipak postalo malo češće pojava. Naročito od kad sam postala i suvlasnik jednog genetičkog centra u Beogradu, to je zapravo prvi i jedini u Srbiji koji postoji, mi radimo i te neke genetičke dijagnostičke procedure gde određivanjem određenih gena možemo da kažemo šta je u metabolizmu čoveka to što može da mu napravi problem. Tako da mnogo ljudi dođe da na vreme sazna, to se jednom u životu radi ta analiza iz brisa usne duplje i dobijanjem tog rezultata vi dobijete zaista crno na belo šta je to što može da vam naudi ili s druge strane da vam učini pozitivno. Tako da ima sada zdravih ljudi, ima mladih roditelja koji dolaze sa malom decom, koji su svi zdravi, oni žele da budu zdravi. Tako da je dosta sad trudnice nam dolaze, porodilje i tako dalje. Obzirom na to da naš narod ne može da zamisli ni jedan obrok bez hleba, je li postoji neka zamena eventualno šta bismo mogli nešto drugo da jedemo? Znate šta, hleb, ja ga menjam praktično, ako ga menjam ga povrćem, grilovanim povrćem, najčešće nekim povrćem, ali ta navika, ja ne mogu bez hleba, šta to znači, mislim, to je jednostavno jedna onako nebulozna rečenica potpuno kad neko kaže to i ne izgovori. Naravno, to ne znači da vi nećete jesti hleb. Hleb ćete jesti, naravno, za doručak ćete jesti hleb, a ako baš brinete o sebi, onda ćete brinuti o tome koja je to vrsta hleba, kakav hleb jedete. Dakle, da li ćete jesti, da ćete staviti veknu od kilo belog hleba, pa ćete da sad seckate, to i grešete. Ne mogu da kažem da mi se u životu ne desi, znate, da nekad, kad tako dođem na neka čudna mesta, u neke
specijalne restorane, pogotovo koji su unutrašnjosti negde, mi stave na 100 kajmaka i stave mi neku pogaču, onako. Vrući pogaču i sad ja to... Prava poslostica. To napravim, to je greh, ali dobro, to nije svaki dan, to je daleko od toga, daleko od toga. Ali ne bude dobro posle toga. Ali dobro, ima već, znam šta je, znam šta, o čemu se radi, to ja uradim i gotovo i kraj. Znači, to je, to moram da probam. Ali hleb ćete svakako, pre svega, jesti ujutro, pazit ćete kakav je to hleb. Postoje razne vrste žitarica od kojih može da se pravi hleb. Ja znam da danas ljudi, da se dosta to teško preporučiti, pravite sami svoj hleb. Malo je komplikovano, postoje kvalitetno. Znači, ovaj bijeli hleb koji najčešće možemo kupiti u samoposlugama i u pekarama, da izbjegavamo ili... On je najpristupačniji, najjeftiniji, ima ga svuda i tako dalje, ali ga treba izbjegavati. Je li on hranjiv? Dovoljno. Hranjiv, dovoljno. Pitanje je šta znači hranjiv. Za koga hranjiv? Da, on nema vlakana, nije hranjiv za crevnu floru, a za energijski jeste. Jeste, da, ima. I jeste i nije. Morate uzeti neki, znači, hranjiv stvarno hleb, neki stvarno kvalitetan hleb, znači koji će imati i vlakana i sve ono što od sebi treba da ima. Takvih hlebova danas na tržištu ima. Znači, nije da ih nema, oni jeste da su skuplji, jeste da nema ih u svim mestima Srbije i tako dalje, ali polako vremenom će to isto doći. Naravno, nemojte hleb posle da krenete, pa za neku užinu sa hlebom, pa onda ručak, pa stavite parče mesa, pa parče ovde malo krompirića, malo leba i tako dalje. To ne može, to jednostavno ne ide, pojećete manje greh pojesti kilo jagnjetine za ručak ako imate uopšte, da to je sad ovako malo, naučio sam na televiziji da ne izgovaram takve rečenice, posle ljudi kažu šta je tebi, ti jedeš kilo jagnjetine, ljudi nisam ni vidio kilo jagnjetine u komadu, šalim se. Nego, bolje pojesti kilo jagnjetine, hoću da vam kažem, zdravstveno gledano je to manji greh, nego i pojesti uz to neko grilovano povrće i tako dalje, nego uzeti 200 grama jagnjetine ili 150 grama jagnjetine, što je apsolutno ništa kad bacite kosti, jel? A uz to sad pojete te malo leba, te malo krompirića, te malo ovoga i napravite čuda u stomaku i u svom organizmu. Dobro, ljudi u Srbiji najčešće štede dosta na hrani u smislu da ne izdvajaju dovoljno ili nemaju, da kažem, dovoljno novca za nekako malo kvalitetnije jela ili tako nešto, pa se uglavnom snalaze sa nekim namirnicama ili... Ja tvrdim da se može i sa daleko manje novca nego što ljudi misle se zaista zdravo i dobro hraniti. I imala sam slučaj jedne moje pacijentkinje koja radi u inostranstvu i koja je iz jednog malog mesta u Srbiji, koja je došla na mesec dana i rešila je da sve svoje neke zdravstvene probleme izleči, da smrše i tako dalje. Ona je došla kod mene i promenila je neke svoje navike. E sada, pošto ona u tom malom mestu živi u kući koje je domaćinstvo zajedničko, neka njena rođaka koja po njenoj izjavi ima preko 120 kg posle treće bebe, je komentarisala kad je ova rekla pa uradi nešto, idi ili ne moraš ni da ideš, ja ću ti malo pomoći čisto i sa tim obrocima. Kad je ona rekla pa znaš da ti imaš onu tvoju zapadnu platu i ti se možeš sa tim snaći, to za mene nije moguće. I ona je toliko poludela da je 7 dana pratila u stopu šta se radi u kući, kako se radi, šta se kupuje i koja me nazvala posle i rekla ja sam duplo manje platila sve nego što je ona za tih 7 dana. Tako da tu su bili, ne znam, sladoledi, grickalice, čokolade, karamele i tako dalje, i tako dalje. Tako da od toga ja nemam te pare, to ne pije vodu. Ne pije vodu, apsolutno. Sigurno. Ili imate sad možda neki savjet za mlade mame koje se tek susreću sa novom ishranom? Tačnije, prelazak na čvrstu hranu. Da, pa mi smo sad skoro objavili knjigu jednu koja se zove Moja prva kašica. Aha. I u saradnji sa Finesom, naravno, to je izdavačka kuća s kojom najčešće sarađujemo, tako da imamo posle knjigu Moj prvi zalogaj. Moja prva kašica je stvarno jedan bukvar toga, ja se ne bih mogla ni setiti svega, tu ima toliko fenomenalnih recepata što mlade mame mogu, novopečene mame, moram da kažem, zato što imam i mame koje su i mojih godina. Tako da novopečene mame mogu da se snađu i toliko je dobar izbor svega što može da se nađe na trpezi beba.
Tako da izađemo iz onog ustaljenog pravila, ne znam, krompir, šargarepa i to, onda beba posle nekog perioda kaže ja stvarno više neću, nego stvarno ima mnogo zanimljivih. Bez začine i uglavnom savjetuju pedijatri da se prvo krene sa povrćem pa voćem, jer se bebi valjda više dopadne slatko, pa onda... Pa naravno, svi se lakše okrenu ka slatkom nego ka slanom, ali tu postoje isto ta neka pravila koja se mogu ispoštovati i to zaista olakšava sada mamama da pripreme, to je 15 minuta, 10 minuta posle da pripremi obrok. Ako baš ne može, onda neka postigne za nekim kašicama i tako dalje koji su gotovi. Hvala, doktorka, imamo jedno uključenje uživo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Kažite, u programu ste. Dobar dan. Eto, za ono komercijalni. Možete li malo da utišate televizor da se čujemo? Naravno. Izvolite. Pa evo, kažemo, za ono je obavezan pozdrav na ovom gostima i konstatacije da je ova emisija izvrsna. Hvala. Ima samo jednu manu, što na kraju emisije ne kaže voditelj ko je gost u emisiji. To obično kažem na početku, najavim gosta. Ali ako sam zakasnije malo da uključim, onda posle ne znam sve vreme, ne znam ko to priča i tako dalje. Dobro, dobro. To je jedno. A drugo, htio bih da zamolim nekog od ovih učesnika da, pošto govore o hlebu, da kaže koji je hleb, da ima ih 300 vrsti, beli nije sjaja, ali ima ražanog, integralnog i tako dalje. Da nam daju dobar savjet koji hleb je najbolje jesti. Eto to. Važi, hvala vam na javljanju. Ana, vi? Pa bilo koji nije čisto beli, zato što zaista beli hleb je nešto što je prazna kalorija, kako ja kažem. Tu nema dovoljno vlakana da bi nahranilo tu našu crevnu floru. Što apsolutno ne znači da ja ne pojedem beli hleb, da se razumemo. Dakle, ja i od toga ne bežim. I kao što bi već se rekao kad vidi onako neku lepinju i ne znam, pogaču. Dakle, najbolje je zaista i veliki broj mojih pacijenta pravi hleb. Ja to ne radim, priznajem, ne nalazim se u tome. Kupiti nekoliko različitih vrsta brašna, jako su jednostavni recepti, pomešati ih, malo vode, nekih začina, čak i ruzmarina i bosiljke ili bilo šta može da se stavi i bukvalno svi oni koji prave hleb to prave recimo u roku 10 do 15 minuta. Ja mislim da to čak i brže nego otići do prodavnice. I ne mora svaki dan, možete i za sutra da vam ostane. I ostane, da, napravi se za 2-3 dana. Za 2 dana napravite, minimum. I mnogi moji pacijenti to rade i stvarno imamo puno recepata za takve hlebove. I ono što je sreće u Srbiji konkretno, mi ovdje imamo trenutno izbor brašna koji je daleko veći nego u celom regionu zajedno. Dakle, Hrvati uopšte nemaju ni, ne znam, bar do skora nisu imali ni laneno, ni kinoe, ni... Aha, jeste. Dakle, uopšte, niti čak i raženo, tako da mi čak imamo i domaće proizvodnje raženog brašna, tako da i tekako se možemo snaći. Ja često grnim svoju mamu i kažem, mama, nemoj više toliko hleba, daj bilo šta nešto drugo jedi, ali to je, do duše i navika je, da, navika je. Htjela sam da se vratim, pomenuli ste knjigu Moj prvi zalogaj, ja sam inače isto mama dvogodišnjih dečaka i znam koliko je ta knjiga doživjela pravi bum među mamama. I sve su zadovoljne receptima i uglavnom je ta knjiga pored šporeta negdje otvorena neka stranica i spremanje raznorazno. Pa tu ima, da, tu su recepti neki koji ne biste se setili uopšte. Da, to sam htjela kažem i između ostalog drugačiji su sastojci za taj obrok. Uvijek ima nešto što je malo drugačije od onog uobičajenog jela na koje smo mi navikli da spremamo. Ja i to zovem tu knjigu kao jedna mala biblija te neke zdrave ishrane dečije, zato što tu ima i dosta objašnjenja, ima dosta te neke priče o nutriciji, o fiziologiji, o biohemiji, tako da nije to sada knjiga recepata gdje smo sad mi izmislili recepte, nego sva ima objašnjenje zašto je to tako i zašto je šta dobro u kom trenutku. E sad je isto ova moja prva kašica, je sada pomoć tim novopečenim mamama da od 4 mjeseca, 5 mjeseci bebu polako prebacuju na takvu vrstu obroka i izuzetno je popularno također. Da se vratimo kod mladih.
često devojke savete za ishrane, za dijete, traže na internetima, na forumima raznoraznim, pa se savjetuju sa drugaricama. Ja sam probala ovo, smršala sam za 7 dana, toliko i toliko. To će uvek da bude. Imate li neki savjet za njih? Pa to će uvek da bude i ti forumi su, koliko su s jedne strane informativni i dobri, toliko mogu da budu pogubni u nekim trenucima. Ja sam pomenula samo eto onaj primjer devojaka koje recimo idu, treniraju, pa onda imaju svog nekog trenera u koga oni imaju poverenje. E onda trener njima daje jelovnike i tako dalje. I dešava se u 100% slučajeva devojaka koji imaju policistične jajnike, insulinsku rezistenciju, da ih treneri pretrpavaju proteinima, dodaju im još proteine i daju im ketogene te dijete, dakle hleb, meso, salata, meso, povrće. Dakle, i te devojke suštinski samo ulaze u još veći problem. Dakle, potpuno drugačije ishrane. Tu jedino mi ne možemo da se izborimo, zato što zaista ima mnogo tog sveta koji misli da zna i da može da daje savete. Da ne pominjem, naravno, i neke čak i javne ličnosti i ovo i ono što nema nikakve veze sa tim. Znači, svako misli da može da da savet u ishrani i ako smatramo da je ishrana nešto što čini svaku našu ćeliju i tako dalje, i da treba da imamo, naravno, kulturu toga, to ne znači da svako zna to da radi. Dakle, to je daleko od istine. Naročito sada u poplavi svih ovih proizvoda, pomenutih već kutija i kesica i koje čega, pa onda kažem, tu jedno drugo i daju neke savete, pa su sad se pojavili neke lažne dijete, najiskrenije da vam kažem, dakle sa nekim čuvenim kao imenima i ostalo, to su potpuno prevare, to ne postoji u praksi, ne postoji uopšte u... Ja bismo mogli da navedemo eventualno možda... Pa ne, ja ne bi sada, mislim, ima toga puno, dakle, mnogo toga ima. Onda recimo, ne znam, pre 2-3 godine je objavljena jedna dijeta koju niko nije mogao, niko da uđe u trag tome, to je kao VMA dijeta sa nekim mandarinama, sa nekim pomorandžama i tako dalje. Pa sećate se kupus dijete koji isto ne zna se koji je objavio. Nemam ništa protiv kupusa, naprotiv, mislim da je savršena namirnica i da treba jesti što više. Ali i čak i ja u tom nekom detoks programu dajem, kada dajem pacijentima, ali to je bio bum jedan koji je ceo region zahvatio, a ne znam ko je to izmislio. Pa da, obično kažu banana dijeta, pa jedeš sve osim banane, na primjer, tako se šale. Da, to je. Pa onda, dobro, imate one smene da, ne znam, jedan ceo dan se jede, jedna vrsta namirnica. Nema opravdanja, nema naučnog objašnjenja. Šta stoji sad iza toga? Zašto bi to tako bilo? Pa onda imate te neke... Često zablude, recimo, voće za doručak i dan danas. Zato što ljudima otprilike to kao lako, dobro, super se osjećam i onda posle 2 sata mrtav sam gladan i onda pravac pekara i opet sve naopako bude. Možemo sad na brzinu, jedna od vaših knjiga nosi naziv Kako usporiti starenje. Kako usporiti starenje? Kako usporiti starenje? Pa to je i jedna dobra priča vezana za sistem jedan i života. Dakle, mi smo vrlo neaktivni, ne krećemo se mnogo, jedemo sve i svašta. Dakle, mi već počevši od tih svakodnevnih navika možemo uticati na to da se to starenje uspori. Dakle, poenta je da ne uđemo u problematiku, da dobijemo neke degenerativne promene, da ne dobijemo neki dijabetes, artritis i tako dalje. Moramo voditi računa, opet žena u menopauzi mora da ima terapiju. Dakle, ona priča koja je 2002. godine startovala, jao, nikako hormoni, beži od toga, to ne stoji. Dakle, žene strahovito propadaju zdravstveno kad uđu u menopauzu i moraju striktno voditi računa o tome da imaju terapiju. Jer svako zlo nastaje od toga što ima neravnotežu u hormonima. Dakle, i to će da uspori starenje. Žena koja kaže ja sam super, ja sam lako prošla kroz to, ili moja mama, ona nije ni osjetila kad je prošla kroz to, to nikad ne prođe. To jednom dođe i traje do kraja života i to je to. Tako da mnogo zabluda imamo,
Pa onda jednu po jednu kad uklonimo, mi ćemo definitivno ne usporiti starenje. Hvala vam, Ana, hvala već na gostovanju. Vama hvala na pažnji. Nadam se da smo nekog podstakli danas da razmišlja o zdravoj ishrani i da je zdrava ishrana jednako važna kao i dobra genetika. Sada slede vesti. Vidimo se za nekoliko minuta.